Ljudi, ajde na Nutelu, dođite. Išao sam da kupim brdo namirnica i platio ih samo 21 euro. I šta sam sve uspio u Nemačkoj da kupim u Lidlu, da vam ne dužim previše, odmah se bacam u klipu. Pre svega ljudi, dobrodošli u novi video. Bam. Moram malo da pazim sa rolijem, jako je skup, razumete, i neću imati za popravku. Šalim se malo, nije rolio, ovo je Casio sat. Koga zanima, neko je pitao u komentarima koji je sat u pitanju. Da ga pitao je neki Casio, sećam se da se ga u Srbiji platio nekih 50 eura, ja mislim. Ali za te pare, ovo je predobar sat. Iskreno, izgleda dosta skuplje. Imamo tu jednu čokoladu, koju mi je kolega poklonio danas. Tako da, hvala Bata Srčku. Bata Srčku, znači, zvuči malo cringe, iskreno. Inače, svaka nemačka čokolada koji god je proizvođač je ukusna i kvalitetna. Ja ne znam evo do sada da li sam probao jedan slatki proizvod ovdje u Nemačkoj da mi se nije dopao. Svaki drugi, treći dan kačem po jedan video. Značilo bi puno da puknete sada jedan like, da se subscribe-ujete ako još uvijek niste. Ovdje je račun kupovine koju sam danas obavio. A ovdje je i... prepuna kesa, kao što možete nešto polomilo sada. Sve ovo što ovdje vidite košta 20 eura. Sad prolazimo jedan po jedan proizvod i pokazat ću vam na računu, nema laži, nema prevare. Tako da vidite jednostavno u Nemačkoj da li je hrana skupa ili ne. Eto, ostavljam vam da posle ovog videa vi procenite sami. Ako ste u Srbiji, eto, može biti zanimljivo da uporedite cene koliko neki proizvod košta Makedonija, Srbija, Bosna, Hrvatska itd. I da uporedimo cene, iskreno mene baš zanima. Samo znam da su aktualna dana do nekog poskupljenja. Cena hrane, cena troškova stanova, svega je skočila, ne samo u Nemačkoj i na Balkanu. Ja sam kupio ovdje svašta nešto, nešto prvo sam gledao iskreno što mi se ono najviše jede. Za početak ja ću izvlačiti proizvode i pričat ću cene. Pokazat ću vam i račun da vidite sve, znači nema laži, nema prevare. Ja još ne vjerujem da sam kupio za 20 eura sve ovo. Ovo je hleb koji kupujem redovno, slagao sam. Dakle, kao što vidite, ovaj proizvod je snižen od euro 70 na euro 18. Dakle, 30% bilji ga, tako da iskreno za ovaj hleb 500 grama koji je ono bruka dobar sa semen, sa suvim grožnjem, sa bananama, sa kupusom, alevom, paprikom, znači šalim se ljudi. Nema ničeg od toga naravno, ko bi to jeo. Zdravi hleb dosta, zato ga kupujem jer ovo nije ono kao ofarban hleb, beli hleb koji je ofarban sa kakaom ili ne znam čime da bi dobio tu boju, nego ovo stvarno od integralnih žitarica. I evo ovdje vidite i nutritivne vrednosti proizvoda. E sad, koliko meni traje recimo ovakav hleb, pitate se? Negde oko dan i po, oko dva dana mi traje. Ako recimo kupim Nutelu, kao što sam učinio sada, onda bukvalno ga smažem ono za par sati. Realno. Mislim, to nije normalno, ali da se razumemo ono. Izvinite, moram malo da drnem neki slatkiš. Jo, kad mi je čokolada na stolu, ljudi prosto ne mogu da odolim. Dve kocke samo. Nastavljamo dalje. Znači, klasično mlijeko, ono 3,5% mlečne masti. Mlijeko koliko košta? Friše, Veldamilk, či 1,09 €. E sada ljudi, ovo što koristim svakog dana na poslu, tako da jako sam zgodnim, unutra imate 5 komada, ima dosta krema, to mi se jako sviđa, nije kao 7 Days, 7 Days je realno prazan odnosno na ovo. Ovo je neka marka Kurchen, u suštini kupio sam 3 ovakva pakovanja, znači kao što vidite, 1, 2, 3, to da imam za posao. Cijena jednog pakovanja je euro 39, puta 3 komada, kao što vidite 4 eura, 4,17, tako da imat će tu za nedelju dana za posao, bez problema. Zatim, kupio sam jogurt, ovo je jako zgodno što možete ovako gledati sa ovo. Znači, polovim na 4 dela, ja pojedem jedan ono za jedan obrok, tako da to isto ponesem na posao. 2 pakovanja, 8 komada. Ajmo sad malo da krenemo, hoćete na slane stvari. E, ovo je nešto što svakodnevno imamo u upotrebi, to su jaja. 10 komada, 2,19 €. Imate ono kao kad su proizvedena, do kada je rok trajanja, bla bla bla. M veličina, nekad budu L, pa ono budu bukvalno prekupna. To u Srbiji nisam viđao dole, da na jaje tu imaš ono kao pečat. Ovdje na svakom, bukvalno na svako jaje mora da ima neki svoj pečat. To je kao neka kontrola kvaliteta šta već. Kao nešto voda računa o nama da budemo zdravi. Mislim, ne znam da li se to tačno ili to samo kao neka forica. 10 komada, tako da idemo dalje. Šta smo kupili? Sok, ovo inače jako dobra stvar. Nekome se ovdje ne sviđa, ima kolegi koji su probali ovdje koji me kao sanje, razumeš, u tom fazonu. Meni je, brate, iskreno baš dobar. Jer, pazite ovo, zero sugar, znači nula šećera, ono kao Coca-Cola zero. Mislim, ne možemo sada kažemo da ima isti ukus, da se ne lažemo. Normalno da nema, ali je slično ono kao Sinalku. Ako ste pili nekad Sinalku kod nas dole, znate kako dobar sok. Ovo kupimo svaki drugi dan i to ponese na posao, ono kad je recimo, kad imamo šnela, kad imamo šnela arbajt, ono bam bam bam, onda ožednim, onako dehidriram što se kaže, i onda drmnem ovako sokić kao što ću i sad uradim. Sad sam dehidrirao od snimanja klipa inače.
osvežimo se i nastavimo klip. Okej, okay, idemo dalje. Šta sam još kup... Ne, nisam rekao cenu. 0,49, 50 centi bukvalno. E sad šta je fora? Kad kupujete ambalaže, oni vam naplate na svaku ambalažu koja ima ovu oznaku. Na kasi vam naplati još 0,25 centi, tako da vam onda nije 50, nego bude 75 centi, što je opet jeftino. Ali vi kad kupite tu ambalažu, kroz neko vreme dođete u Lidl, na primjer donesete 30 ambalaži praznih, imate automat, znači u automat bukvalno ubacite te sve flaše, na kraju vam po svakoj flaši vrate tu kauciju od 0,25 centi, eto to nas kao stimulišu, hoće da nas osveste ekološki, da vodimo računa život na sredini i bla bla bla, to da znate kako ovdje u Nemačku ako dolazite. Idemo dalje ljudi sa pozitivom, i ovdje imamo znači kao što vidite još jedan hleb koji je isto integralni, ima ovdje ovih zrnaca, pšenice, raži, ovsa, ne znam čega već sve ne, dosta je ukusan hleb i zdrav, on je na sveženju 30%, cena od euro 30 na 0,90 centi, iskreno, vama sad možda deluje kao 90 centi Marko, kao to je preskupo, kao tipa kod nas 110 dinara u Srbiji, šta je fora ljudi, jeste to skupo kad pogledaš, ali prvo nije beli hleb, nego je zdrav hleb, koji je od totalno drugog materijala pravljen, dakle nije belo brašno, vam je ofarbano brašno, puno glutena, znači apsolutno je nezdravo. Obzirom da sam se ranije bavio dosta hranom, nutricionizmom i tim stvarima, kad kupite ovakav hleb, onda ste uložili u svoje zdravlje, kad kupite beli hleb, onda ste uložili u propast svog zdravlja, tako da postao sam malo neko politički govornik nešto. Ovo vam je inače kao čajna, bukvalno čajna, ali koja je onako šira. Kod nas dole nisam vidio ovakav proizvod, verovatno ima, ali ono nisam kupao, brzo šnela obrok. Znači uzmete hleb, bap, 2, 3, 4 parčeta, uzmete jednu čašu jogurta, pojedete začas i cepate na posao. Ovdje kao što sam rekao, svaki slatiš koji sam probao je predobar, tako da, sad ću probati ovo. U stvari neću, ovo ću probati u sljedećem klipu. Ljudi, ja prosto više nemam mjesta gdje ovo da smestim sve, ali prosto eto nekad za užitak hoću sebe da počastim i kupim, a to je ljudi Nutella. Fora s ovom Nutellom je da se ona proizvodi u Frankfurtu, koliko sam ja informisan, znači nemate me držite za reč, možda lupam, pišite u komentarima ako znate bolje. Ova Nutella, obzirom da sam je probao, u odnosu na klasičnu Nutellu, od 750 grama ili ono od 400-300 koliko već, ima neku malu razliku u ukusu. Naravno, nije to sad neka wow razlika, ali u suštini mislim da je ova malo bolja. Znači, sad ne mogu da odorim, idem po kašiku. Ono što najviše volim da jedem kada su slatkiši u pitanju, to su recimo palačinke sa Nutellom. Ali pošto sada nisam napravio palačinke, otvorit ću ovaj integralni hleb. Kako mozak funkcioniše? Čiji mozak zna da će dobiti taj šećer, čovjek je presrećan. Stvarno slatkiše volim, prosto obožavam taj ukus. Ali naravno uvijek se kontrolišem kad sam slatkiši u pitanju. Nekad sam uhvatio sebi iskreno da pojedem recimo 200-300 grama Nutella dnevno, što je previše. Inače, mnogo mi je čudan osjećaj što konačno sada u Nemačkoj mogu ovo da priuštim. Ono, znaš, kad god mi se prijede, ja mogu da kažem aha, idem da kupim Nutellu. A dok u Srbiji onda sam bio u fazonu kao jao, kad ćemo da kupimo Nutellu. Aaaa, vrate Nutella. Ljudi, ajde na Nutellu dođite. Dođite malo u Nemačku na Nutellu kod brata. Ovo je nerealno punilost. Da vam pokažem koliko se ovo košta. Evo račun. Evo imate priliku da gledate od ozgo na niže. Šalim se ljudi. Znači sve ovo za 21 euro, iskreno, ja mislim da se ovo stvarno isplati, obzirom da su neki proizvodi bili na akciji. Da, nisam rekao za Nutella, Nutella inače 5,5 eura. Velika nepravda kada poredimo cenu Nutella u Nemačkoj, u odnosu na Srbiju i naše tu zemlje dole. Ali znati sami da Nutella od 750 grama u Srbiji košta oko 750 dinara, ako sad možda nije ni skočila cena. A ovdje je kilogram za 5 eura. To je razlika skoro 2-3 eura po tegli ako biste uzeli na kilogram. To sam skontao da kod nas dole u Srbiji bukvalno, brate, za mnoge proizvode ono nam diknu tako cene, znaš, ono, bez razloga, kao evo, prosto vama će Nutella biti 3 evra skupi, ono, ko vas je, razumeš? Zapratite me obrazovan na Instagramu, tamo sam redovan, a mi se vidimo u narednom videu. Psss!